Poštovani gledalci, mi nastavljamo dalje sa našim programom. Broj telefona na koji nam se možete javiti je 011-265-0485. Uskoro ćete ga vidjeti i na vašim malim ekranima. Meni se pridružio gospodin Gradiša Katić, urednik Nedeljnika Afera. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan. Kako ste? Da pozdravim se vaše gledalci i naše čitalce i da pohvalim što ova emisija kreće u 11 sati u pravo vreme za novinara, ne ko na nekim televizijama zovu me u 7 ujutru. U 7 ujutru kad čovjek još nije ni legao ni zaspao, već mora da ustaje i da ide da gostuje. Dobro, eto, trudimo se. Onaj ko je to osmislio, dobro je osmislio. Dobro je osmislio. Hvala vam na pohvalama na samom početku. Kako danas žive novinari? Ajmo da krenemo od toga. Pa novinari danas žive kao uglavnom i uvek što su živjeli jako teško. Postojala je jedna grupa, kad sam ja bio mladi novinar i kad sam bio na fakultetu, postojala je jedna grupa novinara koja je lepo živjela i koji su stvarno bili legende našeg novinarstva, ali to su uglavnom bili ljudi koji su dopisnici iz nekih velikih gradova. Uglavnom su to bili dopisnici politike, televizije i borbe, možda i večernih novosti iz svih gradova sveta. Kakva je danas situacija? Je li imamo danas neke ljude koji liče na to da će biti legende novinarstva? Nažalost, sve manje i oni koji su trebalo da budu legende, otprilike su otišli iz novinarstva. Evo samo da pomenem, sad mi pada na pamet moj veliki prijatelj Luka Mičeta, koji je bio ugledan novinar NIN-a sa 22-23 godine, što je nešto nevjerovatno. Međutim, sad se povukao, kako vam voli da kažu, u srednji vek i piše knjige o Nemanjićima. Napisao je, ne znam, 7-8 knjiga skoro o svim Nemanjićima. Evo sad o Stefanu Prvovenčanom, koji je bio prvi srpski kralj. Krunisan pre 800 godina. Tako da je sve manje. Možda ima nekoliko. Tijanić je bio posljednje veliko ime srpskog novinarstva. Nažalost, rano nas je napustio. Ostalo je nekoliko ljudi iz te stare generacije, Milomir Marić, koji je opet otišao sad u neke potpuno druge vode, a od ovih novih, kažem, sve manje. Postoje neki ljudi u politici iz te moje generacije koji su sad uglavnom urednici. Ima nekoliko mladih i perspektivnih ljudi u politici, ali daleko je to od nekog Riste Bajalskog, od nekog, ne znam, više mi ne mogu sad ni ja da se setim, ali to su zaista, u trenutku, to su zaista bile legende. Da, gospodine Katiću, šta doprinosi tome da neki kvalitetni novinari da se odluče da se ne bave svojom strukom, već da počnu da pišu knjige, da... Uglavnom to kreće tako što kreću da pišu kolumne, pa onda lagano prestaju da pišu i to, nego se bave nekim drugim stvarima. Šta je glavni uzrok takve situacije? Pa desi se to što dođu u sukob sa političarima koji su na vlasti, dođu u veliki sukob i onda ih ovi prosto cenzurišu, zabrane im, izbaci ih sa posla. Luka Mičeta je konkretno bio glavni urednik Tanjuga, naše nacionalne agencije u vreme Koštunice. Ja sad ne mogu tačno sjetiti, mislim da je on došao u sukob još sa Koštunicom ili sa ovom generacijom koja je došla posle njega, Borisom Tadićem. Oni su ga izbacili sa posla, zabranili mu da radi i više niko nije smeo da ga primio, ni u jedan medij. Hajmo iskreno, ima li cenzure medija danas? Teško pitanje. Što se mojih novina tiče, ja mogu da kažem da zaista nema cenzure. Bilo je nekih pokušaja, na primjer, kad smo objavljivali neke tekstove u nastacima o pojedinim ličnostima, da su se javljali razni ljudi da intervenišu kao pa nemoj, molim te, nemoj više o njemu, dosta je bilo, ne znam, on mi je bitan zbog ovog, on je uradio, a od tih ljudi ja zavisim na neki način, sad da ne pričam konkretno imena, ali nešto da se unapred kaže sada, da se unapred kaže ne smeš da pišeš o tom i tom, to zaista ne postoji. Na kraju krajeva svedoci smo da je Kurir, recimo Tomislava Nikolića, o Tomislavu Nikoliću pisao 3 meseca. Ne znam ni da ima ljubavnice i šta sve nije pisao. I o Dragici, nikod njegovoj supruzi, dok je bio predsjednik Srbije. O tašnama i svem ostalom. Da. O sadašnjem predsjedniku isto, šta ja znam, ne samo Kurir, pisali su mnogi mediji, pišu šta sve nisu pisali. Mislim, i neke stvari koje apsolutno sigurno nisu tačne. Ne znam da, kao što je tabloid pisao, da je u ljubavnoj vezi sa svojim sinom, mislim, takve gadosti. I opet taj list izlazi, taj čovjek, dlaka mu ne fali sa glave i sve je normalno. Tako da bih ja rekao da u tom klasičnom smislu cenzura, kao
što je recimo postojala za vreme Demokratske stranke, na primjer, o privatnom životu političara, nisi smeo ništa da napišeš. Dobro. Evo, mi sad pišemo, ne znam, u pretprošlom broju smo pisali da je Zorana Mihajlović, potpredsjednica vlade, raskinula sa dečkom posle 3 godine. To vreme, pa ništa. Napisali smo i nikom ništa. Da, ljudi čitaju, kako zove, karavani prolaze, psi laju. Jel voli ljudi da to malo čuju? Evo, u aferi koja izlazi sutra imate jedan simpatičan članak o tome kako su političari izgledali kada su bili mali. To mi je baš privuklo pažnju. Voli ljudi malo da tu zakopaju, da dobiju informaciju više, pa čak i o tom privatnom životu političara. Pa naravno, pa najviše vole da znaju o privatnom životu, ne samo političara, nego svih poznatih ličnosti, i estradnih ličnosti, i pevača, i futbalera, i ne znam, i naravno i političara. S tim što smo mi imali, iako su bili uspješni ti listovi kao što su bili Svet i Skandal, koji su pisali o tom privatnom životu estradnih zvezda, ali o privatnom životu političara niko nije smeo da piše. I onda smo mi napravili, ja sam napravio jednu novinu svojevremeno, koja je pokušala da piše o tome, ali kad god, na primjer o Borku Stefanoviću smo pisali, kad god smo nekom pisali, uvek su stizale, da kažem, cenzorske zabrane. Na koji način proveravate tu istinitost tih informacija koje su škakljive i za koje možda kada ovako napišete tekst, sedite u prelomu i gledate, kažete, pa možda ću zbog ovoga dobiti neku packu. Da se tako izrazim. Pa, da kažem, po tom novinarskom kodeksu, koje se danas isto mora da kaže, retko ko drži, svaka informacija mora da bude proverena, odnosno da bude potvrđena bar iz 2 izvora. Mi sad imamo na naslovnoj strani glavni tekst ko je izmislio naše starlete. Ko ih je izmislio? Izmislio ih je Miki Rakić, bivši koordinator svih nacionalnih službi bezbednosti, iz vrlo jednostavnog razloga da bi preko njih kontrolisao neke političare koje nije mogao na drugi način da kontroliše, da bi kontrolisao biznismene koji imaju mnogo para i da bi kontrolisao na kraju krajeva, pokazalo se da je taj način vrlo efikasan, i neke mafijaše koji su sad u zatvoru i koji neće skoro izaći. Upravo zbog tih starleta. Malo čas smo vi i ja pričali o tome pre nego što se kamere uključile, pa sam vam ja rekla da postoje političari, veći broj njih koji dođu ovde i uvek se dotaknu tih starleta. Ali i gospodin Marko Nicović, koji je juče bio gost u emisiji Za jutarnju kafu, upravo je govorio o tome o čemu piše afera, a to je da su one prilično dobro instruirane od strane da li službi, da li političara, da kontrolišu te političke protivnike i tako dalje. E sada, postoji li nešto što na neki način znate, ali ne objavljate iz nekih objektivnih razloga? Ne mislim na cenzuru, mislim na nešto da procenite da nije dobro da javnost neke stvari zna. Znam da kao novinar znate mnogo toga što zadržavate isključivo za sebe. Pa ne. Nema toga. Naprotiv, možda druge novine. Ja pričam o svojoj novini, aferi isključivo. Mi čak ono što se kaže, mi se trudimo da objavimo sve što hoće neko negde da sakrije. To nam je osnovni motiv. Dobro. I čak ponekad i objavimo nešto što nismo do kraja proverili, što nije slučaj što se tiče ovog teksta o starletama. Mi ovdje imamo zaista potvrdu iz više od 2 izvora. Naprimjer, mi smo ovo dobili od jednog političara u osnovnu informaciju. Zašto se izmislio starlete? Koji je njemu rekao, njegov koalicioni drug, koji je, nažalost, na neki način nastradao zbog tih starleta, bio je svojevremeno drugi čovjek jedne vrlo važne partije. Dobili smo potvrdu iz čoveka iz televizije, koji im je ubacio u televiziju, u reality show te starlete. Znači, opet jedan političar ih je tamo poslao. Zašto ih ubacio? Zato kad je Miki Rakić, koji je nažalost preminuo, i kad je Demokratska stranka pala sa vlasti, došli su novi ljudi u BIA i u te službe bezbednosti, i oni su se odrekli tih usluga, tih starleta. One su ostale odjednom imate, nisu starlete samo ovi 4-5 koje mi znamo i koje gledamo na televiziji. Odjednom imate 100 devojaka koje ne znaju šta će da rade sa sobom i nemaju nikakve izvore prihoda. Ostale bez posla. Ostale bez posla. Baš mi ih je žao. E sad, neke su otišle u stranke. Dobro. Neke su stranke udomile. Da ne pominjem sad, znaju mnogi. Dobro, znamo svi. Bile su i po medijima, da, često. Neke su otišle u reality programe. Neke su po klubovima uspele da nađu neke nove
ljude koji su bogati i koji imaju para. Nekima su otišli ti mafijaši u zatvor, opet su ostali bez ičega, pa su morali da se prebace na neke druge sponzore, da kažem. Mi imamo cifru njih, one su dobijale najmanje 2000 evra mesečno od tih svojih sponzora, što izgleda fascinantno na prvi pogled. Međutim, kad pogledate, one se voze taksijem svakog dana, ručaju večer u restoranu svakog dana, koriste brendiranu garderobu koja je jako skupa. Kod frizera, pedikira, manikira, idu svakog dana. Tako da to 2000 na kraju meseca ispadne možda i... Nemojte, građani, da još počnemo da ih žalimo, evo, sva sam se sažalila. Ne, mi smo samo korektni i realni. Evo, suze nam kreće. Dobro jutro, poštovanje, dobar dan. Alo? Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Izvolite, ko sa nama? Pa, hteo sam da postavim vašem novinaru pitanje, on, ako se bavi novinarskim istraživanjem, pa zašto ne istražuje političare koji su na vlasti? Naprimjer, ja znam za Aleksandra Vučića, pre kad je osnovana nova ta njihova napredna stranka, da je dolazi u Krnjaču u kafanu, da ga pita samo da li svraće još u kafanu i ko drži bolje reket, on ili Novak Đoković. Jer je dolazio da reketira čoveka. A koja je kafana? Pa u Krnjači Mir. Znam on koja je kafana. Mir. Mir kafana? Da. Znam on koja je kafana. Ja sam prepoznao me njegov telohranitelj koji je moj komšija bio. A šta vi radite u toj kafani? Jeste gost? Molim? Šta vi radite u toj kafani? Pa ništa, ja sam shvatio onako. Dobro, ovo je očevidac. Hvala vam što ste se javili. Interesantno pitanje. Ništa, javite se redakciji, dajte nam sve informacije koje imate. Naravno da ćemo da istražujemo, mi sve istražujemo. Naravno i stranku na vlasti, što da ne. I nije prvi put da istražujemo nešto što rade ljudi koji su na vlasti. Da, pisali ste o tome. Evo jedan članak upravo govori o tome zašto u Srpskoj naprednoj stranci kriju o napadu na Zoranu Mihajlović. Nekako čini se, gospodine Katiću, sad vi me ispravite ako grešim, ali mislim da ne grešim, da kad god dođe do toga da treba da se kritikuje vlast, uvek postoje oni ljudi koji su tu da posluže za to. Zorana je, ja mislim, jedna od njih. Pa nije samo Zorana. Jedna od. I u Srpskoj naprednoj stranci postoje ljudi koji su bliski različitim strukturama. Zorana je, na primjer, proamerički čovjek. Postoje, naravno, i takozvani proruski ljudi. Sad postoji taj sukob među njima. Tako da ne, ovdje ovo, na primjer, tekst nije ništa da mi ne kritikujemo Zoranu. Mi samo objavljamo i fotografiju gdje se vidi kako telohranitelji njeni pokušavaju da je sklone od čoveka koji je napao. Međutim, to niko nije objavio. To je bilo pre 5 dana. Nijedne novine nisu objavile. Očigledno da nešto krivo su na su kad to nisu dozvolili da se objavi. Mi smo prvi došli do te fotografije i objavljamo ovdje. Da, nema cenzure, eto, o tome govorimo. No ja bih da se dotaknemo i jedne veoma ozbiljne teme, obzirom na to da su danas sve novine, ne samo Kurir koji je trenutno ispred mene, objavile upravo jednu sramnu izjavu Izetbegovića koji kaže da će Bosna priznati Kosovo i Metohiju. Afera je nešto na tu temu pisala prethodne nedelje. Da, pa Bakir Izetbegović očigledno ima veliki problem prvo sa svojom državom, jer on je kao onaj kralj bez zemlje. Bosna još uvek nije uspjela da se konstituiše kao normalna država. U stvari tamo postoje tri naroda, dve države, tri entiteta i pitanje je šta će biti sa Bosnom. I on je naravno u velikim problemima u svojoj kući i on sad to pokušava da na neki način skrene pažnju sa nekim svojim izjavama koje su, da tako kažem, provokativne i zapaljive. Pre ove izjave, što smo mi obradili u broju koje je sada na kioscima, odnosno obradio je bivši radnik državne bezbednosti, naš novinar Boža Spasić, gde je Bakir Izetbegović navodno rekao da je njegov pokojni otac ostavio Bosnu u amanet Tajipu Erdoganu. I sad, evo, mi imamo, konkretno ću sada citiram šta je navodno rekao. Ali Izetbegović na samrti Erdoganu je rekao: Tajipe, vi ste potomci sultana Fatima, ovaj prostor je vam u amanet, zato ga čuvajte.
Međutim, šta je prava istina? Prava istina je da je Alija bio teško bolestan u tom trenutku i da je bio čak u komi. Tayip Erdogan je bio u službenoj poseti Beču i pri povratku iz Austrije sleto je da vidi, odnosno da uzme i da odvede Aliju Izetbegovića u Ankaru da pokuša da ga izleči. Međutim, ovi su mu rekli na aerodromu da je on u komi, da broji bukvalno poslednje minute i da od lečenja nema ništa. Ovo je se okrenuo, niti je otišao u bolnicu, niti je video Aliju Izetbegovića, niti je mogao čovjeka u komi već dva meseca da mu kaže tako nešto. Tako da je to još jedna izmišljena izjava. Prema našim informacijama, Sulejman Tihić je izmislio tu izjavu, a Bakir Izetbegović je sad iskoristio ovaj trenutak da je plasira u javnost. Mi se znači bavimo time, a posebno se bavimo Sulejmanom Ugljaninom, koji tesno sarađuje sa Bakirom Izetbegovićem i koji je dao jednu izjavu da Sandžak, ako se Republika Srpska pripoji Srbiji, da Sandžak treba da se pripoji Bosni, centralnoj Bosni, odnosno Bosni i Hercegovini. Mi smatramo da je tako nešto nedopustivo i da je to apsolutno rušenje ustavnog sistema zemlje i da bi Sulejman Ugljanin trebalo da bude već priveden, možda i privođen. Mi za sada nemamo takvu informaciju. Ako budemo saznali, vrlo rado ćemo objaviti, ali u svakom slučaju smatramo, kao što rade u Španiji, treba ih odmah privesti sudu, jer ne možeš ti da rušiš ustavni poredak zemlje. Dobro, vidjeli smo koliko se procesuiraju ljudi koji na bilo koji način remete ili da su, na primjer, iz te priče o kojoj sada govorimo. Pa to baš i nije tako. Nažalost, sada nema toga, ali za vreme bivše Jugoslavije ljudi koji su rušili ustavni poredak, ma kakav bio, ja sam bio isto proti tog poredka komunističkog, ali bilo je ljudi koji su robijali po 5-10. Imamo ovaj slučaj onog Albanca koji je 27 godina bio u zatvoru. Ajde vidimo ko nam se javio. Dobar dan, poštovanje. Halo? Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Dobar dan. Pozdrav za našu televiziju, za voditeljku i gosta. Imala bih jedno pitanje za vašeg gosta. Rekao je da je Milovan Brkić, koji uređuje tabloid, pisao one ružne stvari o aktuelnom predsedniku. To jeste, to što on kaže, to je velika gadost, ali ja sam u tom istom listu videla rešenje sudije posle sudskog procesa i fotokopiju da to uopšte on nije napisao ni u jednom svom broju. Zašto govori neistine, gospodin novinar? E, to je moje pitanje. Dobro, hvala što ste javili. Jeste razumeli? Da. To je apsolutno tačno da je pisalo. Ja sam čitao taj tekst i javite se posle emisije, ja ću vam iskopirati i doneću vam tekst. A sud, kako sudi, to je posebna priča. Ja sam isto ogorčen na ovo sudstvo. Nažalost, u vreme tranzicije 90. godina u ovoj zemlji je sve uništeno. Uništeno je i novinarstvo, uništeno je i sudstvo, uništen je i naš parlament. Potrebne su godine da prođe, da se sve vrati, da se to klatno koje je otišlo u jednu stranu, da se vrati u normalu. Javite mi se, ja ću vam doneti fotokopiju tog teksta. Dobro, vidite da se ljudi bave, da na neki način imam utisak da možda javnost nije zainteresovana, neka šira javnost, za konkretne slučajeve i tako dalje. Međutim, evo imamo primere da su ljudi itekako upućeni u mnoga dešavanja koja možda nisu usko vezana za politiku. Vas to čudi ili ne? Pa ne, ne čudi me zato što, nažalost, opet ekonomska situacija u zemlji je takva da je mnogo ljudi bez posla, da mnogi ljudi, novine su jeftine, knjige su jeftine, televizija je besplatna i da imaju puno vremena da se bave, naravno, našom aktualnom politikom. I dobro je da su informisani. Jasno. Imamo još nekog na telefonskoj vezi. Mnogo pitanja. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan, u programu ste. Halo. Dobar dan. U programu ste, čujemo vas, izvolite. Halo. Dobar dan. Jedno pitanje za novinara. Izvolite. Pošto radi istraživačko novinarstvo, ne bi bilo loše da proveri poplavu u Obrenovcu 2014. u jednom selu Veliko Polje kod Obrenovca. Dobro. A šta tu treba proveriti? Tačno. Šta se desilo? Gospođo, ste tu? Nije gospođa tu.
Dobro, javljaju se gledaoci sa raznim zahtevima i sve to... Sigurno je bilo, uvek postoje ljudi koji love u mutnom i sigurno je bilo zloupotreba i kad su bile te poplave. Ne znam konkretno na što je mislila gospođa, ali naravno ako budemo dobili neke informacije, sigurno ćemo proveriti zašto ne. Kako, gospodine Katić, odlučujete koje će se ličnosti naći u novinama? Koje su to teme koje su aktualne? Šta je to što presudi da na naslovnoj strani se nađe Miki Rakić sa 300 starlete ili ne znam, na koji način? Pa dobro, to je naša priča. Uvek se trudimo da imamo neku našu priču, priču koju nemaju ni jedne novine i koje nas uvek se ispostavi sutradan ili prenose ili ukradu ili prepisuju ili nešto slično. Ovo je potpuno naša priča, naš novinar je došao do tih podataka, proveravali smo, imamo tri izvora koje su to potvrdila i to smo objavljali. Mislim, uvek biramo po nečemu što je aktualno. Evo, na primjer, sad imamo intervju sa Ivanom Ivanovićem i SNP naši, koji je imao suđenje koje je trajalo 4 godine. On je napravio, ne znam da se više sećate, gledaoci se sećaju sigurno, pre 4 godine spisak najvećih srbomrzaca. Dobro. Naših srbomrzaca iz Srbije. I onda su ga tužili, to je trajalo i na kraju se ispostavilo da je oslobođen čovek pre 3 dana i da je taj spisak tačan. I mi smo sa njim napravili veliki intervju u kojem je on proširio sada taj spisak, kaže ovo je tačan, ali među vremenu se pojavili novi srbomrsci i sad je spisak proširen i objavljamo u narednom broju. Onda imamo intervju, sad interesantno s ovim migovima bilo, koliko migova je došlo, koliko nije. Mi imamo intervju sa bivšim načelnikom srpske avijacije koji otkriva jedan zanimljiv podatak koji je svima promakao, da ova srpska avijacija sada ima više migova čak nego što imala i bivša Jugoslavija. Jer bivša Jugoslavija imala 16 migova 29, a sada kad nas stignu iz Belorusije još 8, imat ćemo 18 migova. Tako da će praktično srpska avijacija biti respektabilna na ovim prostorima. Znate i sami koliko vojni analitičari negativno komentarišu migove i njihovu pojavu? Pa sad su vojni, svako može da bude analitičar u ovoj zemlji i pa i vojni analitičar, ovaj čovek kaže da to nisu oni migovi na kojima je on leteo i da su to vrlo poboljšani. Ja se zaista ne razumijem u tu avijaciju, ali on kaže da sad, ne znam, te rakete imale su ranije domet, na primjer, ako pogrešim, izvinjavam se, 700 kilometra, sad imaju 120 kilometra, da imaju neke optičke, da je, ne znam, nišane, da su neka krilca poboljšana, da je potpuno drugi mig od onog na kojem je on letao pre, ne znam, 5-6 godina. Tako da to nije baš tako kao što se priča. Imamo neku na telefonskoj vezi. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Halo, dobar dan. Dobar dan, poštovanje. Poštovanje sa moje strane. Izvolite. Hteo sam da uputim gospodina, kad se već bavi, što bi rekli, istraživačkim novinarstvom, jel? Dobro. Radi se o malim hidroelektranama podignutim u okolini Jošaničke banje. Dobro. Šta je s njima? Uglavnom su nelegalno bez građevinske dozvole podignute, pa čak i u okviru nacionalnog parka Kopaonik. Dobro. Eto. Hvala vam puno. Zapisao sam ovo i ovo je zaista interesantno. Proverit ćemo. Ko je vlasnik tih hidroelektrana mini? Ne znate. Pretpostavlja se da je ne mogu sad da se setim silna imena, uglavnom da se navodno oslanja na Vučića. Dobro. Hvala vam puno. Hvala vam puno i javite se redakciji. Toliko želja imaju naši gledalci. Ne znam da li možete da ispunite i da izađete svima u susret, da ispunite sve zahteve, ali čini se da svaki okrug u Srbiji ima neku svoju muku i da iz broja u broj, čini mi se, tokom čitave godine, da li možete da obuhvatite sve? Pa naravno da ne možemo sve da napišemo. Svako selo ima svoje probleme. Ja sam sad bio u svom selu, njima je ukinuta medicinska sestra. Sad moraju da idu da primu injekcije 23 km u Negotin. A medicinsku sestru su imali otkad ja pamtim, 50 godina. Tako da je to zaista veliki problem za njih, pogotovo kad naučiš na nešto.
pomerili su im, kako zove to, predsednika mesne zajednice, svaki ugovor, moraju da idu u drugo selo da overe, koje isto udaljeno 20 km, pa iz tog sela moraju da idu u Negotinu banku da uplaćaju, pa da se vraćaju u to selo, pa onda svoje. Znači, svuda postoje problemi, svako selo, svaki čovek, svaka porodica ima neke probleme. Naravno da sve ne može da izađe u novine, ali mi procenjujemo ono što je interesantno čitaocima i što je, da kažem, interesantno da država izvuče neke pouke i to objavljujemo. Jedna osetljiva tema je gde onako ljudi koji se javljaju često komentarišu, a vi ste se upravo bavili time, radi naslovi u aferi je Popovi deru za krštenje. Ukoliko Srpska pravoslavna crkva želi da doprinese rađanju beba, kao što govore, krštenje dece treba da bude besplatno ili da svešteniku da prilog koliko može. Međutim, vi tvrdite da baš i nije tako, nego da krštenje košta 50 evra, jel? Da. Pa mi smo, da kažem, neki list, ajde ovako orijentaciju, nekog desnog centra. Centra, ali nekog desnog centra. Dobro. Pošto prvi put mnogi desničari koji imaju svuda zabranjeno da se pojavljuju i da pišu, kod mene pišu od Milice Đurđević koja je iz Zavetnica, koja je naš stalni komentator godinama, do mnogih intervjua, pa evo sad i o Ivan Ivanović, Glišić i ne znam ja ko sve ne. Međutim, mi sve kritikujemo. Kritikujemo, rekao sam, i SNS i ostale partije, kritikujemo i crkvu kad je kriva. Ovde se radi o tome da je naš patrijarh Irinej nedavno rekao da Srpkinje treba da im je osnovni zadatak da rađaju što više dece. To je naravno tačno. Međutim, mi smo se ovde pozabavili koliko crkva zaista radi na tome. Znamo da je Jovan Krstitelj u reci Jordan krstio Isusa i da mu nije ništa naplatio i nije tražio nikakve usluge. Međutim, naša crkva čak uopšte nema tarifu za krštenje dece. Dobro. Mi smo radili istraživačko novinarstvo. Zvali smo, svi se nešto hvataju za to. Da, zvali smo više crkava i pitali koliko košta krštenje. I u nekim crkvama su nam rekli morate da dođete ovde, da se dogovorite sa sveštenikom, pa koliko vam on odredi. Negde su rekli morate da uplatite 5.800 dinara. Mi smo rekli na koji žiro račun? Ne, nema žiro račun, dođite ovde kod nas pa ćete uplatiti i onda ćete se dogovoriti kad je krštenje. Znači, smatramo da crkva ne radi dovoljno, zaista dovoljno i ne radi prave stvari na podizanju nataliteta, nego da ovaj narod koji je u teškoj ekonomskoj situaciji ovako, crkva dere bez ikakvog razloga. I sad se nešto menja. Sad je crkva uvela je, kako bih rekao, crkveni zakon, neku njihovu normu, da svaki parohijan godišnje uplati 1.000 dinara i da za to ima pravo da mu pop dolazi da osvešta slavu, da mu kad se za to pojavi potreba krsti dete i, ne daj Bože, dođe na sahranu kuću. Tako da je to nešto novo, da se nešto ipak dešava i u crkvi, a jedno vreme zaista vladalo potpuno rasulo i ti popovi su, kao nekad ovi janičari, radili šta su hteli i uzimali su koliko su hteli. I za sahrane, i za krštenja, i za slave, i za sve. Dobro, ali o tome se malo govori, jer često ljudi kažu da je vrlo nezahvalno i vrlo pipavo komentarisati bilo što što je sa crkvom u vezi. Znate ono čuveno, da se ne daju izjave posle. Znate? Pa, mislim, ne znam što bi bila neka posebna svetinja crkva. Crkva je isto jedna institucija, jedan oslonac države, ali naravno svakog treba kritikovati ko pogreši. A niko nije bezgrešan. Neka se pokaju. Da, hajde da vidimo koga imamo na telefonskoj vezi. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Halo, dobar dan. Dobar dan. Pozdrav Gradiši. Hvala. On je veoma pronicljiv, ali izgleda da zna malo da niveliše neke probleme pa da ih spusti. Ja bih ga zamolila da on malo više piše o ekologiji, jer taj užički kraj i tamo jugozapad, čisto između Požege i Kosjerića, da vidi šta se dešava sa tom cementarom,
da li će biti tamo spaljivanje otpada, jer je to kraj sa najviše moždanih udara i kancerogenih oboljenja u tom kraju, naročito posle Černobila i ovog bombardovanja, jer su se ljudi jako uznemirili i veoma teško žive, ali ne znam kako to mesto može da se podigne. Ja ga razumem kad kaže za svoje selo, nekada su postajali, Bugari su bili pametni, pa su imali felšere, znači koji su obilazili daleka sela i bili plaćeni. Mora svaki deo da ima zdravstvenog radnika, a danas je dan zdravstvenih radnika koje retko ko pominje. A to je jedan najteži, najodgovorniji posao i najhumaniji. Ima izuzetaka, ali ih treba izbrisati. I još jedno, da li je tačno da novinar Goran Milić, ja mislim da on vodi Al Jazeeru, da mu je oduzet stan na Dorćolu gde su živeli njegovi roditelji i gde je on kupio dok je bio dopisnik iz Amerike. Hvala što ste se javili. Neka vam je srećan rad. Sinoć je, a neću reći ko, povredila srpski narod lično ovde. Ja sam se osetila povređenom jer ne delim nikoga, a posebno pozdravljam kamermana preko puta koji je ostao svoj i koga obožava. Dobro, hvala vam. Hvala što ste se javili. Goran Milić je bio moj profesor na fakultetu, predavao je jedan predmet koji se zove televizija. Zaista se radi o jednom vrhunskom profesionalcu i o jednom velikom novinaru. On sada zaista, ja ne znam da li je glavni urednik Al Jazeera, ali gledao sam neke emisije. Što se tiče stana, ja prosto ne mogu da verujem da mu je oduzet taj stan. Jedino sad to opet moraju sudski tumači, advokati da vide šta je to, da li je on imao taj stan samo na korišćenje ili je zaista bilo njegovo vlasništvo. Ako je bilo vlasništvo, zaista ne verujem da mu je oduzet. A što se tiče ekologije, ekologija je i kancera i smrtnosti veliki problem ne samo u Srbiji, već i u celoj Evropi. Vidimo sad su u Nemački Bundestag ušli zeleni i postaju jedna vrlo značajna snaga. Znači, ekologiji, mi sigurno ćemo posvetiti pažnju ekologiji. Imali smo skoro jedan intervju na tu temu i nisam znao za ovaj deo da je u Užicu posebno zagađen prostor, ali sigurno interesantna tema i radit ćemo na tome. Gospodine Katiću, da li ličnost prodaje novinu ili naslov prodaje novinu? Priča. Šta je pokazalo vaše dugogodišnje novinarsko iskustvo? Pa jedno i drugo. Jedno i drugo. Pre svega dobra priča, ali uvek kad su u pitanju zanimljivi jake ličnosti, ljudi kupuju zbog toga. Pa znamo jedno vreme kad su na naslovnoj strani bili Legi i Ceca, svi su kupovali te novine i to su bile najtiražnije novine. Ali kad se desi neka priča, kao što se desilo sa Severinom, onaj film, i kad smo objavili na naslovnoj strani Tara Kurira gde sam ja radio, to je bio apsolutni rekord u prodaji. Tad smo imali 300.000 prodatih primjeraka, što je nezabeleženo u, da kažem, u poslednjih 20 godina sigurno, možda i više. Da, nekako čini mi se da ljudi često govore, pa ne znam, svi, pa i ove dnevne novine postale su žute, pa zašto nam je strada na naslovnoj strani i tako dalje. Mnogi se žale, ali kada pogledamo, upravo, eto, u prilog tome govori činjenica šta je bilo najprodavanije i rekordna čitanost, da kažemo, i najveći tiraž. Šta nam to govori? Pa govori nam da, govori nam interesovanje ljudi. Ono što smo pričali na početku, da ljudi uvek žele da znaju nešto što se ne zna o javnim ličnostima. Ja, na primjer, kad stavim na naslovnu stranu Cecu i Karleušu, neku svađu ili ne znam šta, taj broj se proda, na primjer, 15% više nego kad stavim neki ozbiljan tekst, kao što smo najavili i što se kasnije desilo da će Kinezi
pre dve godine, recimo, da će Kinezi doći u Srbiju i zaposliti 15.000 radnika, što je mnogo bitno i za Srbiju i za naše nezaposlene ljude. Međutim, taj broj se apsolutno najlošije prodao od svih, koliko imamo, četiri godine što prodamo, 190 i sad je, ne znam, 195. broj. Dakle, važnije nam je... Znači, ono što je najvažnije, ljudi najmanje kupuju. A što je njima, što bi trebalo da bude najvažnije i što je uopšte najvažnije za državu. Ali to da li je Ceca dobila svog sina iz eprovete ili je začela iz prirodnog odnosa sa svojim suprugom, to ljude zanima i to ću uvijek da čite. Dobro, znači, eto, da malo razmislimo, ovo su neke činjenice čoveka koji... To je prosto ljudska priroda. Razumete je i pratite je, obzirom na to da su vam i naslovne strane, a i priče unutra poprilično vezane, između ostalog, i za estradu. Pa to kaže istorija novinarstva, da su ljudi uvek čitali, da su najčitanije bile, štampa postoji, ne znam, 300 godina, da su najčitaniji tekstovi uvek bili tekstovi o seksu, o hrani i o ubistvima. Svega ima afer. Pa i to je sada, Crna hronika, da, i danas i estrada. Dobar dan, poštovanje. Ko je sa nama? Dobar dan i poštovanje. Mirjana Katić iz Zemuna. Pozdravljam vas, draga damo, i vašeg gosta. Povodom teme od malo pre i poruke gospodina Patrijarha Irineja. Dobro. Kada bude on izašao iz Mercedesa kao pokojni Patrijarh Pavle, koji je bio oličenje skromnosti i vere, znači hrišćanstva, poruka je dobra. Samo ga pitan kako će čerka postanar bez redovne alimentacije sa sinom od 8 godina, a rodila bi još troje da može. A kad sam ušla u Zemunu stan i pozvala da se osveši stan, sveštenik iz ove crkve kod cara Dušana je došao i bukvalno me odvao. Crkva ima pravilnik i postoje tarife. Kad sam molila sveštenika u manastiru u Zemunskom parku da se krsti unuk, odbio me da roditelj je neviđan na službi. Koje roditelje koji rade od ujutru do uveče, prijavila sam je njega patrijaršiji momentalno i dete je kršteno u Bogorodičnoj crkvi. E pa gospodine Irineju, da vam kažem, pre nego što nešto kažete, stavite prst na čelo, provozajte se tramvajem ko pokojni deda Paja i onda možete da uputite takve poruke. Izvinite, hvala i prijatno. Hvala. Pa upravo tome što ste pričali, to je jedan od glavnih tekstova u ovoj aferi koji izlazi sutra. I između ostalog mi smo zvali i Bogorodičinu crkvu i tamo su narekli da je tarifa 5700 dinara, ako se dobro sećam, i da moramo da dođemo lično da uplatimo kod te žene koja se javila. Da, vidim, vi prenosite, to je ono što možda vas razlikuje od drugih novina, živ razgovor. Nemamo sada mnogo prilike da pročitamo dijalog između novinara i bilo koje druge strane. Da, pa možda smo malo staromodni, ali to je pravo. Meni je to mnogo interesantno, ja to obožavam da čitam tako. Ali šta je sa afirmativnim tekstovima? Evo, ja sam danas pročitala jedan tekst iz Blica koji je vrlo afirmativan po pitanju jednog našeg hirurga čuvenog koji je uradio jedan poseban zahvat. Oni su mu dali onako jedan pozamašan prostor. Ima li toga u aferi i da li se uopšte, da li uvek mora da se razmišlja komercijalno? Da vidimo šta je to, kakve su to afere, kakvi su to neke škakljivi podaci ili prosto možemo da pohvalimo nekoga ko dobro radi svoj posao. Iako to možda i nije preterano interesantno svim čitaocima. Kako da ne, uvek treba pohvaliti ljude koji su kvalitetni u svom poslu i koji urade nešto novo, naročito i lekare, ali mi recimo imamo na srednjim stranama reportaže i reportaže o našim uspešnim firmama i uspešnim pojedincima. I zaista, mislim, nema razloga da tako nešto ne objavljamo. Ali od toga treba razlikovati PR tekstove. To su plaćeni tekstovi da se neko reklamira, a novina to sakrije. Naravno, mi izbegavamo takve tekstove. Možda neki novinar nešto uspe da progura. Mimo vašeg znanja. Mimo našeg znanja, ali urednici uvek pokušavaju da takve tekstove ne objave. Jel plaćaju političari za tekstove? Nama ne, ali prema mojim saznanjima u predizbornoj kampanji pojedine novine su dobijale i preko 5000 evra za intervjue sa političarima. Jel se sećate onih novina dan pred izbornu tišinu, kako su izgledale? Da, kad su bile, dobro, ali to je plaćena
ono što su... Dobro, to nisu PR tekstovi, ali je plaćena reklama. Ajde vidimo ko nam se javlja. To su bile sve naslovne strane iste. Da, da, Aleksandar Vučić. Halo. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan, pozdrav voditeljki i novinaru. Pa neću da se mešam u vaš posao, vi znate šta istražujete i šta radite, ali nešto u vezi krštenja. Moji su se svi krstili pod Ostrog, ali ne morate da plaćate put, da putujete. Imate i ovde manastire u blizini Beograda. Tamo se daje onoliko koliko vi možete, imate i želite, a ne, nema tarife. U manastirima ne morate u crkvu. Da. Lepo je da čujemo i neku drugu stranu, ali očigledno da je tema i tekako interesantna i da će ovo biti čitan tekst. Evo vidimo koliko uključenja ima upravo... Hvala Bogu da ima i toga. Mi smo napravili anketu, zvali smo više od 10 crkava i nigde nam nisu rekli da je besplatno. Evo, ja sam nedavno krstila moju prijateljicu, lepo uredno platila, donela platnu i sveću i to je to. Ali mnogi ljudi ne mogu da plate, a nije baš jeftino. Pa nije. Ako neko ima 20.000 mesečnu platu, a mora da izdvoji, nije to samo 5.000, nego ima tu još i za sveći i ne znam za šta. Za platno je to upravo to, pa da doneseš vino i tako dalje, ajde da sada baš ne ulazim u to. Ko finansira socijaliste, gospodine Katiću? Ajmo sad ovako. Pa ovo je isto naša priča, naš tekst. Mi smo došli do, ono što se kaže, podatka crno na belo, da je ovaj učesnik parova, koji... Požgaj. Da, Požgaj, koji nikada, ni dan nije bio zaposlen nigde, u 4 navrata finansirao Socijalističku partiju Srbije sa 1.500.000 dinara. Požgaj je... Požgaj mađioničar. Pa od nekud je stvorio te pare. Jeste saznali odakle? Pa nismo saznali, ali smo naravno napisali analitički tekst. Rekli smo da čovjek nigde nije radio, da su njegovi vrlo bliski prijatelji uhapšeni kad su se vraćali iz Dubaja zbog droge, da su još uvijek u zatvoru, da je on volšebno izbjegao to hapšenje, kao što su još neki u posljednjem trenutku volšebno izbjegli hapšenje. I mi se pitamo odakle pare. Da. Je li moguće, gospodine Katiću, da Ivicu Dačića zaista finansira jedan, ne vređam nikoga kada kažem da je učesnik parova, ali vi sami ste to naveli kao... Pa nešto je učesnik parova. On je čovjek, sinoć je bila baš jedna emisija gde je on gostovao na poligrafu i gde je rekao da je 3 puta bio hapšen, da je dovođen, da su ga jurili i ovi, kako se zove, reketaši, da njemu duguju, da on duge. Očigledno jedna vrlo kontroverzna i da kažemo pomalo kriminalna ličnost. Ali stranke, velike stranke su veliki konglomerati i tu su zaista potrebni veliki novci i oni često puta i ne proveravaju odakle dolazi taj novac. Na kraju krajeva nije ni na stranci da to radi, nego time treba da se bave neke druge, finansijska policija i neke kriminalističke i ne znam nijako je sve policije. Sad ću ja kao moji gledalci... Da, Dačić ima prodanje, ali on je uvek, naravno, kao simbol te stranke. Mi moramo uvek da udaramo na nje, kao što ćemo na predsjednika SNS, uvek na Vučića. Ne zanima nas tamo, ne znam ja, neka nebitna ličnost koja je u stranci na 96. mjestu. Jasno. Sad ću ja kao moji gledalci da vas pitam o tom istraživačkom novinarstvu. Kako znate da je Ana Brnabić plakala zbog Zorana? Kad je otišla kući. Evo, to me živo zanima. Pa Ana Brnabić ima svoje prijatelje u vladi, među ministrima, ministarkama. Pa se požalila. I ona ispričala šta joj se desilo, da nije mogla da spava, da je plakala satima. Mi naravno imamo svoje izvore u tom istom ministarstvu i ja naravno ne mogu da otkrijem taj izvor, ali mogu da kažem jedna njena koleginica da nam je otkrila te detalje. Da je teško palo što Zoran napravite očima. Tako da ipak... Pa ne, ona je baš je ponizila. Pa sedio sam sa te scene kako je prevrtala očima. Pa je malo smešno. U trenutku kada nam je zemlja u prilično lošoj situaciji, eto, dešava se to da se mi možda... Ne, zašto je Zorana očekivala da... Ana Brnabić pohvali nju i njeno ministarstvo da je sve to uradila. Ona je pomenula naled i onda je ova bila u šoku i počela je da... Prirodna jedna reakcija. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Halo? Dobar dan. Halo? Izvolite. Pozdravim vas u studiju. Hvala. I hteo bi da postavim pitanje gostu. Ko pravi
pravi, javljam Zoran iz Višnjice. Dobro, Zoran. Htio bih da pitam, da li možda istraži ko pravi ove kuće na obali Dunava, bespravne naravno, koji, to su ljudi koji materne su blokirali Dunav, ne može nešta ni da izlaze na vodu, nema, mi smo nekada tu izlazili, imali izlaze na taj Dunav, sad su nam materne blokirali. A gde to, ispod Rospe Ćupri? U vodoprivredi nisu nadležni, oni dalje prave to bespravno, zida se materne druga kao Đerica se zida. A gde tačno, ispod Rospe Ćupri? E pa hteo bi da može da dođu da pišu malo o tome i da istraže to je. To je u Višnjici 6 km od centra grada je. Da, da. Dobro. Hvala vam što ste se javili. Pa divlja gradnja je jedan od najvećih problema u Beogradu sigurno, a i u mnogim gradovima drugde. Snimali su, doneli su zakon, međutim ljudi dalje grade i verovatno će se opet promeniti zakon i opet će jednog dana zakoniti sve to. To jeste problem. Negde će se sigurno i rušiti, ja ne znam to tačno koliko pored Dunava, ali na primjer znam da u Hrvatskoj gde su Mađari kupovali zemlju pored mora i napravili čitav grad da se posle Tuđman umro i posle toga se promenio zakon i ceo grad su porušili. Postoji međunarodni zakon da 13 metara od obale mora ne sme da se ništa zida. Verovatno postoji zakon i za Dunav, da od Dunava ne znam koliko, tako da će nešto sigurno biti srušeno. Ti koji zidaju treba da provere i da ne nastradaju i oni sutra. Neki će sigurno loše proći. Gospodine Katić, evo moram da iskoristim priliku obzirom na to da nam je juče u gostima bio gospodin Ivan Simić i toliko se pričalo o intervju koji je dao za vaš list o uticaju nevladinih organizacija na advokaturu. Gledaoci su se javljali i komentarisali upravo taj tekst. Koliko su te teme koje možda nisu za široke narodne mase, već su usko vezane za neku profesiju, interesantne? Jesu li? Pa sigurno da jesu, pogotovo nevladine organizacije i te razne agencije, što je moja jedna od najveća zamjerka aktualne vlasti, jer su rekli da će ukinuti sve te agencije, nije ukinuto ni ne znam ja, 3-4%. Nevladine organizacije imaju veliki upliv u naše društvo, na sreću sve manje i manje, u jednom trenutku su potpuno vladale i čak su, to je jedan apsurd, zovu se nevladine organizacije, a finansirala ih je vlada. Ja mislim da ih sad sve manje i manje finansira ova vlada, zašto još uvijek finansira pojedine, ni sam ne znam. Sigurno postoji neki razlog. A mislim da i znate vi, gospodine Katiću, tako nećete baš sve da kažete. Ne znam, ja baš sve. Dobro, da. Ja, iako gledalci... Ali je bitno da znam ko zna. Da, da. To je za novinarstvo možda i mnogo važnije. Mnogo vam hvala što ste odvojili vreme za našu televiziju. Meni je bilo prijatno sa vama i drago mi je što smo gledalcima malo razjasnili. Ja pretpostavljam da je vama važno da čujete i njihovo mišljenje, obzirom na to da od njih na neki način i zavisite. Bilo mi je prijatno, lepo i nadam se da ćemo se družiti. Svakako. Hvala vam još jednom. Poštovani gledalci, bilo ovo sve što smo vam pripremili za današnje izdanje naše emisije. Ja vas srdačno pozdravljam kao i uvek. Želim vam da prijatno provedete ostatak današnjeg dana. Mi se sutra ponovo vidimo sa početkom u 10 časova. Doviđenje.